Ne može tamo, ja da. Ne može. O, stati! Stiga! Mislim da ima. Imaju, imaju, nama, evo sad Jašmet kaže, sad traje. Ima, traje nagijeta na vrna, ova se ovdje nagijeta. Znači, osa, treba li tamo sad da čužu kog tebra posle da tamo reći, da? Prati, a kom se stači tamo? Ne mogu više ući, zemci. Ha? Naši bukava je bosta. Onako i čuj bo.